Sajo, sanjete na Bekare. Yeah.
Kako vidimo što je prvi faul kad je takav je. Ajde mali nešto napravi. Thank you.
Thank you.
Da, da. Sa pivom se ohrabrio da ide nogama napred, a ne glavom. Pivo plus toga kola. Da, da, kombinacija. A da, da, takav ti kelner privuče da dođeš opet. Stigo nam igrač još jedan. Eno ga, Dule je stigao u beloj. Dule je stigao s posla. Thank you.
Bravo, Gego, bravo, Gego. Diego. Ne, Stefane, ne viči ti. Spreman za fudbal. Jao, Filipe, šutni je levom, bog te vidio. Thank you.
dok se namestiš. To mora iz cuga da se šutne, a ne da se namještaš. Evo, uzo auto, uzo auto. Šta ćeš? Max, Max! Thank you.
i crvenim. Bravo, sudija. Bravo, Maksime. Bravo, Maksime. Kalo, uzmi tamo loptu, Kalo. Bravo, Vujice. Pogledajte i mozak. Aj, nešto komentariše tamo da ti pogledu njemu mozak. Šta mu bije? Ili rame. Ovo je desni bek što je Aleksov. Evo ga, juuu. Se povredio, Dušane. Kambio! Malo, ej!
kako si prijatno. Bravo, Filipe, bre! Ostani u vezi, tu si najbolji. Na vodi gore, bre, Max. Istrči para, bre, istrči dobro. Dađi, bre! Baca. Može! Koliko ovaj noge ima, ova sedmica, koliko je. Nema veze, uđi unutra skroz, nema nikog ovdje.
Nema ti igrača više, bule. Yeah.